se i recite nam nešto o vašem udruženju. Mirjana Maksimović, predsjednica udruženja Žene i vino. Naše udruženje je osnovano 2012. godine. Prilikom osnivanja imali smo ideju da okupimo žene koje jednostavno vole vino i koje će se družiti uz čašu vina i razminjivati svoja neka svakodnevna poslovna i životna iskustva. Jednostavno, ideja je bila da vino bude light motiv svih naših okupljanja. Međutim, tržište nas je prepoznalo drugačije i mi smo vrlo brzo, u roku od nekih mesec, 2 dana, od te naše light teme ušli u jednu ozbiljnu profesionalnu promo temu za srpska vina. Ko su članice vašeg udruženja? Imamo različite kategorije članstva, tačnije 3. Prva kategorija je professional, gde okupljamo žene koje se na bilo koji način bave vinom, znači bez obzira da li su u proizvodnji, plasmanu, marketingu. Druga kategorija je takozvana fan kategorija, odnosno tu okupljamo žene koji su ljubitelji vina, koji žele da se druže sa nama i da nauče više o vinu. I treća kategorija je prez, gde okupljamo novinare koji pišu o vinu i poljoprivredi uopšte. Vaše udruženje je uzelo učešće u projektu BSC centra iz Novog Sada koji se zove Jaka žena, jako selo. Ko su po vama jake žene? Jake žene su one žene koje su potpuno svesne svoje sposobnosti, koje znaju šta hoće, šta mogu i koje su spremne da se ohrabre i da to isto i postignu. Moje ime je Ivana Šijački-Majraši, dolazim iz vinarije Šijački iz Banoštara, a u udruženju Žene i vino sam praktično od osnivanja. Jedino nisam prisustvovala osnivačkoj skupštini, sam se u tom momentu porađala. A zašto ste ušli u udruženje Žene i vino? Svako udruženje nosi sa sobom neke određene pogodnosti svakako za svoje članove i predstavlja neki korak dalje u ostvarenju nekog cilja. Ovde je cilj bio praktično da se žene udruže i da žene pokažu šta mogu, pogotovo kada je u pitanju i svet vina. Biti u ovom udruženju znači biti umrežen sa koleginicama koje dele moju struku, zatim sa ženama koje su ljubitelji vina, vinoljupci, na neki način konzumenti naših proizvoda koji na poseban način, budući da su žene, i predstavljaju dalje naše proizvode. Kako ste se opredelili uopšte da uđete u svet vinarstva? Opredelila sam se svojim odrastanjem, budući da sam ja u Banoštaru odrasla. Iako sam živela i školovala se u Novom Sadu, ali svaki vikend, svaki raspust, bezmalo i gotovo svako poslepodne smo provodili ovde, jer je uvek bilo puno posla na selu. Život na selu je daleko od ove šarene hladovine, jer smo mi već kao mali brat i ja išli sa bakom i dekom dok smo bili na raspustu u vinograd dok su oni radili. Tako da smo vrlo rano i zavoleli te redove vinove loze koje su nam se tad činili beskrajnim, a danas imamo desetostruko više. I odrastanjem u takvoj jednoj sredini prosto smo i zavoleli ovaj posao i tek na kraju i krajnji proizvod, odnosno vino. Kako izgleda život žene na selu, s kojim se izazovima susrećete? Život žene na selu počinje veoma rano izjutra, jer svakako na selu, u jednom seoskom domaćinstvu gde postoji kuća i neretko velika okućnica, ima jako puno posla, tako da žene ovde ustaju veoma rano da bi i njihovo dvorište koje predstavlja i odliku, da kažemo, kvaliteta žene, da li je žena dobra domaćica, da bi bilo čisto pre svega. Zatim, puno posla ima i ukoliko žene imaju živinu ili stoku, ali u našem slučaju ovde u vinariji
dan je izuzetno dugačak jer postoji puno ljudi koji žele da posete našu vinariju, što turistički, ali i recimo da kupe vino koje im tada treba predstaviti. I uglavnom se na selu računa da je svaki gost dobrodošao dokle god je kapija otvorena, a kapija se nekad ni ne zatvara. Udruženje Žene i vino je deo projekta BSC centra Jaka žena, jako selo. Šta vi očekujete od ovog projekta? Ono što mogu da očekujem jeste da će postojati neke konkretne situacije u kojima će ženama praktično biti olakšan život i rad, pre svega na selu, jer je žena jaka onda kada može sama za sebe na neki način da se izbori, odnosno da ima i svoja finansijska sredstva kojima bi mogla da ostvari ono što je zamislila. Na selu ima puno žena koje su veoma kreativne i čiji rad se danas sve više ceni, pa makar to bila i priprema zimnice. To su neke i rukotvorine često koje su danas veoma retke i veoma cenjene, a za takve stvari ženama često treba neki početni kapital, neki savet ili neka pomoć u pisanju projekata, tako da je to nešto što je neophodno da bi žene na selu mogle da ostvare svoje ja. Vinarstvo se smatra muškim poslom. Da li je to istina i kako je biti žena u svijetu muškaraca? Vinarstvo se sigurno smatra muškim poslom iz odgovarajućih razloga, jer postoje trenuci u kojima je potrebna i neka određena fizička snaga, ali moje mišljenje i ono što sam svakako i pokazala svojim odrastanjem u svetu vinarstva je da i žene mogu da nađu svoje mesto. Sve je više žena koja se bave tehnologijom, odnosno jesu tehnolozi u vinarijama, pogotovo u Srbiji. To mene izuzetno raduje i daje mi neki isto podstrek da nastavim dalje. Ja sam inženjer tehnologije, što znači da je moj zadatak da proizvedem vino i da stojim iza svakog vina koje izađe iz ove kuće. Jedan izuzetno zahtevan zadatak, budući da je ovo jedna porodična vinarija, da sam ja 4. generacija u porodici koja se ovim poslom bavi i velika je odgovornost stati iza porodičnog imena, ali sa druge strane to meni predstavlja veliko zadovoljstvo. I u tim nekim prvim momentima kada sam počela da proizvodim, da kažemo, vino, odnosno da budem pravi tehnolog u ovoj vinariji, ja sam svako svoje vino doživljavala kao svoju bebu. Tako su određene serije su se bukvalno tako i znale u nekim užim krugovima kao moje bebice, jer je posao izuzetno kreativan i tu je onaj deo ženski koji može da dođe do izražaja, od ideje o samom vinu, kako to vino treba da izgleda, do proizvodnje, praćenja, dok to vino ne dođe u bocu i ne predstavi se tržištu. I u mom slučaju imam čak i to zadovoljstvo da mogu da dizajniram etikete koje će tada u potpunosti odgovarati onome kako ja želim da predstavim svoj proizvod i da predstavljam svoj proizvod kao neki, recimo, PR, što je neki popularan termin, odnosno da i krajnjem kupcu predstavim svojih ruku dela. Da li sebe smatrate jakom ženom i zašto? Do skoro nisam, svakako sam smatrala da sam prosto, samo žena. U nekim momentima sam čak i naglašavala to da sam prirodna plavuša, ali dođu neki momenti u životu kada naša snaga bude u iskušenju i svakako je i ovaj posao kroz generacije i kroz moje odrastanje u svemu tome uticao da ojačam, odnosno da budem jaka i da u nekim situacijama koje bi mi možda pre bile izgledale bezizlazno pronađem put da smatram sebe jakom ženom.
Đorđija, inženjer vinogradarstva u vinarijumu u Banoštoru. Članica udruženja Žene i vino sam od 2013. godine, kada sam upoznala Mirjanu Maksimović. A odlučila sam se da se učlanim, jednostavno da bismo zajedničkim snagama otvorili na neki način put mlađim ženama koje žele da se bave vinogradarstvom i vinarstvom. Kako ste se odlučili da uđete u svet vinogradarstva? Pošto sam ja rođena u Dalmaciji, odrasla sam tamo i to mi je nekako bilo prirodno da i ovde u Sremu, koji je isto vinogradarski kraj, da se bavim vinogradarstvom. Upisala sam poljoprivredni fakultet 2000. godine na nečije zaprepašćenje, uglavnom da zaprepašćenje ljudi, pošto nisu očekivali da, nisu smatrali u stvari da je to poziv kojim žena treba da se bavi, ali definitivno nisam pogrešila. Znači, vi smatrate da je vinogradarstvo svet muškaraca. Kako se jedna žena snalazi u tom svetu? Ne smatram ja, nego smatraju ljudi. Uglavnom, u stvari, većina ljudi smatra da jeste vinogradarstvo muški posao. Međutim, treba biti jak, istrajati i dokazati im suprotno. Kako izgleda jedan vaš dan u vinogradu? Pošto se u poljoprivredi radi od aprila do oktobra, velike su vrućine u to vreme, tako da je dobro početi rano izjutra. Ustajem u 5, na poslu sam oko 6, pola 7, rasporedim radnike, obiđem vinograde, pogledam da li je sve u redu, pravim plan za sutra, odradim administraciju na kraju i to je to. Da li vi sebe smatrate jakom ženom? Da, naravno. Moje ime je Sonja Vrkatić, vlasnik sam vinarije Verkat iz Čerevića. Mi smo jedna mala vinarija, postojimo godinu dana zvanično. Međutim, ovo je jedan porodični poduhvat koji traje mnogo duže. Odlučili smo se u stvari da zasade vinograda koje smo imali u porodičnom vlasništvu podignemo na neki viši nivo i da od toga napravimo neko ozbiljnije vino. Vinariju vodim zajedno sa svojom sestrom Natašom, uz podršku svih ostalih članova porodice, to moram da napomenem. U osnovi naša priča je počela sa zasadom Malvazije koju smo imali na Fruškoj gori, na koju smo slučajno naišli. To je zasad iz 1957. godine koji smo mi obnovili. Tako da, s obzirom na Malvazija mediteranska sorta, to je bila jedna neobičnost na Fruškoj gori za koju smo smatrali da je zaslužila čast da dobije pravo vino u pravom pakovanju. Da li je istina da je vinarstvo i vinogradarstvo svet muškaraca i kako se mlade žene snalaze u njemu? Pa ja se ne bih složila sa tim da je to svet muškaraca, s obzirom da su žene u vinogradarstvu veoma prisutne tradicionalno. Samo bi se moglo reći da su nevidljive. Odnosno, ženska radna snaga u vinogradu je neprocenjiva i ona je tradicionalno tu. Ono što je možda problem kod vinarstva jeste da je vlasnička struktura većinom muška, ali po meni je to više problem strukturno patrijarhalnog jednog društva u kojem živimo, a ne samog vinarstva. Tako da u vinarstvu i vinogradarstvu žene ne da su dobrodošle, one su sastavni deo toga. Udruženje Žene i vino učestvuje u projektu BSC centra iz Novog Sada Jaka žena, jako selo. Da li sebe smatrate jakom ženom i ko je za vas jaka žena? Smatram sebe jakom osobom, možda. Smatram da, kako sam već rekla, smatram da biti jaka žena na selu ne zavisi samo od žene pojedinačno, onda je to stvar jedne podrške i da veoma je lako, možda je lakše biti jaka žena i jak muškarac ako imate dovoljno veliku podršku iza sebe. Pominjali ste jedan veliki projekat vašeg udruženja. Možete nam ispričati nešto više o tome?
Tako je. Već sam rekla da udruženje nekako je ušlo u taj vinski turizam sa željom da vino približi potrošačima i onda smo se tu pokazali kao dobri vodiči, dobri edukatori i nekako nam je sada prevashodna primarna aktivnost postala taj vinski turizam. Imamo projekat koji se zove Carigradski vinski drum, zasnovan je na istorijskoj priči i značaju Carigradskog druma, koji su realno napravili još Rimljani 33. godine posle Hrista i koji je posle dobio na srednjem veku izuzetno na značaju kao glavna trgovačka veza između Azije i Evrope. Zvao se Carigradski jer je povezivao Beograd i Carigrad, odnosno istočni kontinent sa evropskim. I vi znate da su tim istim drumom Turci pošli da osvoje Evropu, tako da na njemu imamo dosta tragova te Otomanske imperije, ali s obzirom da je osnovan primarno za potrebe kretanja vinskih legija, znači od strane Rimljana, imamo isto tako značajne tragove rimske kulture na tlu Srbije i pretpostavka je naravno da, pošto znamo da je loza došla iz Persije na evropski kontinent, i ukoliko je nisu nosili brodovima, onda je sigurno prošla ovim drumom. Tako da vinova loza u Evropu je došla Carigradskim drumom. To tvrdimo i za toga stojimo. Danas smo imali prilike da upoznamo žene koje su se odvažile da započnu svoj biznis. Sa kojim problemima se susreće žena u poslovnom svetu? Nažalost, poslovni svet nije baš krojen po meri žene, ako mogu tako da kažem, i pritom tu nemam nikakav seksistički ili feministički stav kada govorim o tome. Znate, žene kada rade u nekoj firmi, to je dovoljno dobro i može da funkcioniše već u današnje vreme i nekako možemo reći da su donekle ravnopravno zastupljene u biznisu sa muškarcima, zajedno sa muškarcima, međutim u privatnom biznisu bez pomoći države žene ne mogu puno postići, a nažalost država ne podržava dovoljno žene u privatnom biznisu. Tu pre svega mislim na njihova porodiljska odsustva koja nisu dovoljno dobro regulisana, ali isto tako i godišnje odmore, bolovanje i sve druge stvari, sve druge probleme koje mogu nastati, jel tako. Poenta je u tome da žena, ako nije prisutna u svom biznisu, biznis ne postoji.